I evo nas nazad sa mnom u studiju ovog jutra Martina Manojlović, direktorka Biznis Inkubator Centra. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, da li možemo da čujemo kakva je trenutna situacija u Biznis Inkubatoru, koje su to aktivnosti koje se trenutno realizuju? Trenutno u Biznis Inkubatoru imamo puno toga novog. Ono što je aktualno jeste nov logo. Radili smo na promjeni i na modernizaciji logoa. Logo je dobio novu dimenziju, prati svetske trendove i uz jedan slogan "Vaša ideja, naša podrška", tako da pozvaćemo vas da to sve medijski propratite. Radili smo na optimizaciji sajta. Jedan pasivan sajt pretvaramo u aktivan i gdje ćemo i interaktivan, gdje ćemo imati komunikaciju sa krajnjim korisnicima, svoj blog i tako, to će jako lijepo izgledati vrlo uskoro. Imamo projekat do 1. novembra da sajt pustimo da bude aktivan. Tako da mi jedva čekamo da dođemo i vidimo kako sve to izgleda. Drago mi je. Kada su kapaciteti u pitanju, kako stoje stvari? Koliko ima stanara, ima li slobodnog prostora? Trenutno u Biznis Inkubatoru nemamo slobodnog prostora, kapaciteti su popunjeni, imamo 17 firmi koje uspješno posluju, ali radimo na proširenju kapaciteta. Prvi korak jeste kroz virtualnu kancelariju, namenjena je onima kojima je potrebna poslovna adresa, ali ne i poslovni prostor. Ljudi će moći da posluju u našoj zemlji, da otvore firmu u Kruševcu, dobit će jednu kompletnu podršku, bankarske transakcije, adresu, broj telefona, jedna kompletna podrška ljudima koji žele da posluju u Kruševcu, koji su u našoj zemlji ili van naše zemlje, ali mogu da imaju firmu u Kruševcu. Vi ste nedavno obišli Čačak i Niš, jednim lepim povodom, možemo li da čujemo o čemu se radi? Da, ja sam od skoro direktor, zapravo 25. septembra ove godine sam postavljena, ali sam imala jako veliku želju da obiđem naučno-tehnološki park u Nišu i naučno-tehnološki park u Čačku. Prvi je bio zapravo Čačak i upoznala sam se sa direktorom Mirkom Pešićem, tu smo potpisali ugovor o saradnji i jako je bilo lepo tamo obići i videti to što su oni tamo napravili. Zatim obišli smo naučno-tehnološki park u Nišu. To se rečima ne može opisati. Jako je lepo za videti i nadamo se da će nešto slično Kruševac dobiti, jer Kruševac kao grad to zaista zaslužuje. Eto, mi se to nadamo i tom velikom projektu da i Kruševac dobije tako nešto interesantno kao što imaju Niš i Čačak. Kada smo oko toga, kakvi su neki planovi i prioriteti za naredni period? Što se tiče planova i prioriteta, radimo, imamo puno kreativnih ljudi, puno mladih ljudi u Biznis Inkubatoru. Svakog dana se rađaju novi projekti. Jedan onako veći projekat na kome radimo i ne bih to mnogo o tome da otkrivam, ali to zahteva čitavu emisiju i pozvaću vas da to medijski propratite. To je projekat zdravstvenog turizma. Radimo sa udruženjem naših stomatologa koji su u Biznis Inkubatoru, imaju svoje kancelarije i imat ćemo podršku i predsjednika Skupštine, podršku Privredne komore, Agencije za razvoj, tako da to je jedan veliki projekat na kojem radimo, ali eto, nešto ćemo više o tome u narednom periodu. Epidemiološka situacija u čitavom svetu i u našoj zemlji je takva kakva jeste. Kako je u stvari ona uticala na funkcionisanje Biznis Inkubator Centra? Što se tiče epidemiološke situacije, ona jeste otežala poslovanje na neki način, malo nas je sve i omela, ono što je sigurno nije nas zaustavila i vlade Republike Srbije koje su donete na čelu sa Aleksandrom Vučićem jesu takve da je naša ekonomija najbolja ekonomija u Evropi, proglašena je od strane MMF-a i od strane Međunarodnog monetarnog fonda. I prosto je sve to jako dobro urađeno, velika je pomoć pružena i privrednim subjektima, a i samim građanima. Tako da, što se tiče Biznis Inkubatora, nije zaustavila neke projekte, jeste nas malo omela, ali eto, nadam se da ćemo imati što više privrednih subjekta i u naredne godine. Znači, radi se punom parom, to je ono što znamo i mi sa nestrpljenjem očekujemo da posetimo Biznis Inkubator i vidimo novi logo i šta je to što još pripremate. I mi vas očekujemo. Hvala što ste izdvojili vreme i bili gosti jutarnjeg programa. Mi se naravno družimo i u narednom periodu. Hvala i vama puno na pozivu.